Ja sam gore gledao. Okej. Dobar. Too stupid. Još jedan put je došao do kukuva. 7 sam napravio. Dobar. Dobar, Ixium. Joj. Oba! Nemam metke. Halo! Isus ti! Da, jeste stvarno. Opa! To je to. Altek 10. Koji što ti je to tak već dok sjebeš šensku na sve mogući način, došao ne da imaš više kako bi track jebal. I onda još driftaš u pizdu. Ja znam tak mi s tom starom be. Joj. Čekaj me. Joj, ide debeli. Joj. Ne, Kaj se portao? Hvala! Super! Meni jer sam rekao jes. Halo? Sam dobro? To nije vratno. Onda boss je, onda ti se trener lik, ide, balce, ide na samo puce po meni idemo, znači, gledaj to, znači, dobio sam kaj dobije crnac u Americe, Bog te jevo dok se pojavi na ulici. Sutra Lost Ark, dečke. Da, ja sam ga skinuo, ja sam ga prilodao malo. Meni to ne izgleda ako neke baš kaj bi igrao. Loš. Kaj? Loš. Viktor, ko? Puška loš. Ne sviđa mi se takve igrice baš. Kako se zove igra? Lost Ark. Zgubi se Varku. A? Zgubi se Varku. Brzo rekao sam. Lost Ark. Loš. Ne znam, dobro, ništa, hvala onda na ničemu. Skinjera, no. Ovo je tako grda mapa bila. Krepao mi je komp, čekaj, moram ga tako. To nije efekt. To nije stvar. Na Discordu velim krepal mi je komp. Okej. Teleport. Da. Fuck je to nije ubudu. Dobar jako, da ja ga ubu tog tipa. Kako je? Ja sam to dobar lik. Isuse, ne, ovo je jako nemaš krivo. novca. Isuse, ne, ja sam sjebal jako. Ovo je čak propalo. Ovo je propalo žešće. Odmah. Mikolan, tu sam. Kiki, kraj. Imam feeling, bit će knife killing. V glavu si upicnu. V glavu si upicnu. Halo? Ajmo, okrenuo sam se mu u zraku i hvat sam mu drapil. Isus ti, sam mu se okrenuo i letao sam. Okej. To mi se i ovo... Kako mu je tijelo otišlo? Ja ti čitam. Čitaj mi. X, sve kapsano. Znam, no. X, N, 6, P, T, F, 2, Z, 7, T, C, K, W, 9, 2, Y, N, R, Q. Enter. Ovo je najbootleg stvar koju sam... Unknown error, vidim. 7. Ne, mrtav sam, gotovo. Ne, ovak, Čakaj, da, bleeding, Umre. full crit. Ide Dado. Isus Bog! Gotovo je. Likne ovak, čekaj, samo malo. Gotovo je. Ne, čekaj da se Smrti Krista. Zblidao mu gotovo je, ne trebamo ništa. Ne trebamo ništa. ja vam sad... Moram mu panac dat, Morty. Ne trebam mu dat panac.
Igrali smo 10 minuta. Ništa ne dela. Gotovo! Ja sam malo te 10%, gotovo, ne, ja ne bih igrao. Ko je broj Bog tebo? 0916040953. Ko je to? To je staro. A ja sam malo balase, ali... Preteško. A ne, Dobar. Viki, ja sam tvoje još skužil, ali gledaj kaj sam ja napravil, lik. Prvo sam godlik spil, da. On je Ko je top den? Ko je top den? Ja. Joj, to je taj crtež lik, ja sam dobil Probao sam ga. ništa. Katastrofa. Probao sam ga složiti. Da, druška, od mene si dobil ništa. Probao sam ga desiti. Zato je sve žuto i plavo. Dok staviš grafike s ultra high na Ko je ovo kure? League of Legends. I am too good in this game and... Ne. Mogao si killboard ranije. Takav da je opet 10. Ja sam actual opal. Nemoj past. Oj, moram tu navigirat. Ne, frajeru. O, ne. Šta je bog? A samo si čet sam pravu. Masterchef. Ili? Ona nije odmah. Nije odmah. Dok je bio dubino. Še ovo se. Da li to već? Ne, ba, ubrao sam, nikad sam mogu vidjet. Ićem ono se vara. Užasno. A da hoćeš povrat BFB, lik. Ja sam ubrao. Imam BFB. Pra! Isus ti lik, tako si me sejao sad. Iza mene. A! Ne, to liftom! Isus ti! Kaj sam vinala igrica? A to se neće pročitati zmaj za niš na svetu. Imamo high ko i neće pročitati zmaj. Ili pročita zimej ili pročita Gas said Dej receives image cancer. Čekaj. Dropple JE said Zimoe. Neću zimoje! Serrero said Jonathan Cloudy Oban Ash. Kaj još Jonathan Claudio Bene. Gas said Nesh. Ej, moj, neko je bil... Dropple JE said Zimoe. DCE said Esme. Esme. Rekao je Zmej, bar. Double Bad Schwester said hi cuz my. Double Bad Schwester said hi cuz my. Ko je Sage već? O, 120 Sage lik. Ubio. Ne, Johnny loš. Znači, 3 sam stepao, ali ne do kraja. Prangija! Isus. Ne, molim. Kako ti nije jasno? Žica ne Ja sam dela. tebe! Kako stvarno Žica ne ništa? dela. Ti se više v životu nisi imali. Kaj? Ide solo, jasno, ide sve. Lik, ti si jednog sam ja onak repao. Ja sam tu repao. Q je pravil. Chaina debilu, nije ti dobro. Kaj pa je to sad Kakav bilo? play, nije ti jasno.
Daj, Predobar daj, sam. ne reš mi Ne, tako predobar sam ovaj. spičiti. Okej, fajn, Treći, bre. Ili iz početka ide drugim, ne, izlicom. Oj, ne. Lik, ja, ako neko napravi, Sluškar, skini ovaj cijeli album. Cijeli jebeni album skini. Shut up. Ja sam smokal debelo, niti jasno. Heading to the above. Suspendno tu gore i idemo masnija. Aj. To je to. Evo, idemo. Oooj. Kako sam prešao most? Killing. Isus ti koji snajpiš? Koji se desilo? Nije jasno još. Neke stvari. Prema vas na igrica, hoću korak. Kaj? Cio, ti si to isto čuo sad. Je. Ali tek, daj. Daj ubi se lik. Imaj se jedno. Prvo Zeri mid nije meta, drugo... Da igra? Ne, Zeri ovo se vreme. Ne, Ak si... Zeri, Vi ste retardirani. Ne, ti samo piću. Ja isto gold playere slušam, ja. Ja gold player, pa daj huš kurac mali stvar. Jelite drama. Vi niste, niko od vas nije normalni doslovno. Lik, ja imam fon 800 kuna, točka. Ništa više nigde. Same 800 kuna, same 800 kuna. Lik, i taj fon je tu već 4. godinu, kaj ne razumijem, kakav iPhone? Streli, stvar je v tome ko kaj treba. Pozvat. Ne treba ti iPhone za ništa na svetu, ne seri! Ne seri! Ajde, Sari, mora itim sve 4. ne. Ja ga zadovoljavam. Daj vodi Paradise, da. Ovo je actually jako kompleksno, bez zajebancije. Da, well done. Tip je shields, bro. Moram spamat space. Ti pač pričaš, evo što. Da drkam tipo kurac. Hvala. Ona je najgori karakter s cijoj igrice. Istina. Ne, fakat je, ali onak... Ili, ne, Ember je najgora, ali Lisa odmah. Ima anti-synergy. Ne, prvo je Ember pa je Lisa nakon toga. Ember je bolja, Ember ima taunt i ima damage. Ma Ember ima moj kurac svoj pizdi, evo me pas mater. Nemo me jebat. Ovaj jezu mene dok ga hiti niš ne dela. Ko ga hiti, proti pleša 10 sekundi, znaš ono, jo, pum, guruna, ne napravi 10 damage-a. Daj. Genshin. Je li ide otvaranje? Je. Let's see. Čekaj, bal se. Ovo otpirao. Ja imam otpru 5 standardnih. Zakaj? A jer imam 5 free, želim. A Lisa bi... Kako loše! Nešto moral to. Daj zabri! Taman sad dobiš još 1 4 star. Lisa. Te 2. Ne. Da vidim na koliko sam ih to uopće otprao. Ništa. Dečki, spremite se za pohod! Pam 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 pam! Ti si rekao, dobar. Dobar.
Melt, mali! Tak sam ti meltao staro eteo. Ulti! Dva Božanik. Kaj pa 2K brije? Kaj pa ulti opet Prije imamo? 2K puno. Kaj? Osta. Umrela je. Pa 2K ne zvuči kao neki gas. Pa ali ih je one shotalo. Pa onda gas. Više se bože. Ne, debeli sam lik. Ja. A ne, vemo mi se frajer zavrtel. Ne. Gle, i vrti mi se sad. Dva su i vrtiju se. Dva su i vrtiju se! Točno znam kaj frajer misli. Da, ja isto. Gle, drugi vrti lik! Drugi vrti, puk, mi je celi tim, frajer.